Februar je i mjesec koji donosi dan zaljubljenih. Možda ste od svih ovih problema na njega zaboravili, ali on se bliži. 14. februara je dakle dan zaljubljenih, a Smart grupa u Nišu ovaj praznik obeležit će i prigodnim likovnim konkursom. O čemu se radi, o tome danas govorimo sa Nemanjom Stojiljkovićem iz Smart grupe, ali i Jelenom Stošić, koja će biti predsjednik žirija. Dobroveče i dobrodošli na televiziju. Dobroveče. Dobroveče od mene. Nemanja, kažite nam najprije o kakvom konkursu je reč, dakle, pre svega povodom Dana zaljubljenih, likovni konkurs, i hajte kažite nam sada vi više detalje na to temu. Pa, na zahtev mladih umetnika iz Niša, koji su nam se svakodnevno javljali sa problemom gde nemaju gde da iznose svoje radove, mogućnosti prostora da izložbu neku naprave, mi smo došli na tu ideju da povodom ovog praznika Sveti Trifun među mladima poznati kao Dan zaljubljenih organizujemo jedan konkurs likovni. Znači konkurs gde mogu da se prijave mladi ljudi od 15 do 30 godina. Ne moraju biti umetnici, znači jednostavno da vole slikanje i to je jedini za sada, da kažem, uslov. Sad tu profesorka može malo... Kažite mi, javljaju vam se umetnici i žale se što nemaju gde da izlažu? Da, pre svega ti mladi umetnici nemaju gde da izlažu. Mislim, Galerija Srbije treba to nešto... Šta kažu kad se jave? Mislim, malo mi je neobično, Smart grupa je nevladina organizacija... Koja se bavi mladim ljudima. Koja se bavi mladima. Pa, kažu, mi nemamo gde da iznosimo svoje radove. I ono, uglavnom, to, suštinu, iznosim suštinu sad... Ni meni nije jasno, znam da imamo galeriju, Niški kulturni centar. Kažu, postoji jasno, javna mama, vi ste umetnik, da. Pa postoji eto taj generalni problem, mladi još nisu, što kažemo, neafirmisani su i nisu toliko poznati, tako da ima i to udela. I ipak svako izlaganje u nekom galerijskom prostoru, na primjer Galerija Srbija, Niški kulturni centar i tako dalje, sve se organizuju te izložbe putem konkursa. E sad, pošto postoji konkurs galerije, oni ili će proći na taj konkurs ili ne. I onda imaju problem ako ne prođu, a njima se eto pravi izložba, imaju dela, niko ne su u njihov talent i tako dalje, i oni se stvarno trude da naprave svoju biografiju umetničku koliko toliko u našem gradu. Uvek se daje prilika, mi smo našli eto tu malu neku manu Galerije Srbije konkretno, koja potencira da, na primjer, budu to umetnici iz Beograda, iz inostranstva, da bi se reputacija Galerije Srbije, znači, vrednovala na drugačiji način i tako dalje. I eto, smatram da trebamo malo lokalno da se okrenemo mladim ljudima i putem saradnje sa Smart grupom, jeli. Zato sam se priključila, pošto sam u tom poslu i akademski sam slikar i bavim se kontinuirano slikarstvom. Mislim, ja sam ugovorila već dve izložbe u Evropi, u Berlinu i Parizu ove godine imam. Tako da imam pravo da kažemo i da pričam o tome, jer Niš treba malo da potencira te mlade umetnike iz Niša, baš te koji su završili akademije, koji pokušavaju nešto ili su par godina u prosveti ili u nečemu, pošto sam ja 15 godina u prosveti. Tako da smatram da treba te mlade ljude dati im neku putem konkursa ovog nevladnika, vladine organizacije i tako dalje. Znači da im se da naznačaju da mogu, oni ne moraju baš da konkurišu na neke redovne konkurse gde se gleda i ko je taj umetnik i šta je, koju biografiju. Uvek se gleda neki staž. A kako oni da steknu neki staž umetnički kad ne pruža im se prilika? Da, to sam ja sad htjela vas da pitam. Kako? Čuli smo, dakle, u, da kažemo, jakim galerijama u Nišu, da tu nema mnogo mesta za njih i naravno negde i razumljivo. Dakle, galerija koja ima određenu reputaciju ne može baš prikazivati svakog neafirmisanog umetnika. Hajde da se vratimo malo možda neke ranije godine kada ste vi bili na početku, kako ste se borili, šta ostaje, dakle, umetnicima, na koji način oni da se snađu. Ima li na internetu, dakle, nekih načina? Uvek ima. Evo, kako ste vi došli evo, do izložbe u Berlinu? Izvinite, nisam čula drugi. Da, u Berlinu. Pa to je grupna izložba. Ja, znači, volim timski rad, nisam nešto sad da potenciram da budem prva u svemu šta ja znam. Volim, to je grupna izložba i ja sam pozvana sasvim slučajno, eto, to se desilo. Kontaktirala sam s ljudima iz inostranstva, iz Evrope, konkretno ovaj Nemac galerista koji mi se javio. On je video moje slike na Facebooku i zato kažem mladima, ne koristite Facebook samo za neko
dopisivanje s nekim iz Niša. Tu si, popiješ kafu s tim iz Niša i to je u redu, ali, na primjer, sa Evropljanima možeš da pričaš ako znaš engleski, opet to uslov, da malo ugovoriš neki posao, da se predstaviš ko si, šta si, da te ozbiljno shvate, da promoviš se svoje dela, da su književna, da su likovna, da su ne znam šta. Znači, postoje ti neki kontakti, što kažu, treba malo i sreće, i znanja, iskustva i onda neko da, što kažu, ako te neko primeti, treba da iskoristiš to što je primetio da si ti talentovan, što si izbacio neke svoje slike, neke radove. Tako da sam se uvek kao mlada borila da, prosto rečeno, budem primećena kroz tu umetnost, ni kroz šta drugo. Kako da budu primećeni oni koji budu dostavili radove na ovaj konkurs? Vi ste predsednik žirija. Jeste, predsednik. Šta ćete vrednovati? Posebno pričali smo i malo pre. Dakle, nekoliko je tehnika propisanih konkursom s kojima mogu umetnici da učestvuju. Da li će to možda biti neka imati veću prođu, neka manju, šalim na stranu. Dakle, šta ćete posebno vrednovati, osim naravno samo kvaliteta? Pa osim... Šta volite, koje boje volite? Znate kako, ja sam imala profesorku likovnog, ljubičasto je ova igra slučaja obožavala i mi smo svi znali da ćemo dobiti peticu ako nacrtamo nešto u ovaj ljubičasto. Pa da, to je malo licemerno jer ipak ulagivati se nekom da se nekome znate dopadne nešto. Znate šta, kad je srednja škola u pitanju... Da, to jeste, to jeste. Ali ipak kažem da, kažem, ovde moramo da budemo objektivni, ne subjektivni. Znači, kad se radi o konkursu, gleda se... Naravno. Radi se o, da se vrednuje više ideja nego likovnost. Pošto smo stavili uzrast od 15 do 30 godina, znači da to deca mogu i oni koji završavaju osmi razred i srednjoškolci i oni koji se čisto iz ljubavi bave umetnošću, uopšte ne moraju da budu vezani konkretno da su završili akademiju, da nešto. Znači, mogu svi da učestvuju. To je jako bitno napomenuti, jer se daje šansa svim mladima koji i ole vole nešto vezano za umetnost. Znači, da se vrednuje ideja, a ne samo likovnost. Koju ideju ljubavi i simbolike ljubavi oni imaju na tu zadatu temu? Dakle, znači, umetnici neka potroše vreme malo i na razmišljanje pre da. Samog pristupa, ali tako? Da, slikanju. Slikanju. Znači. Nemanja, pretpostavljam da nam možete reći vi ove tehničke detalje, dakle, na koji način umetnici mogu da dostave radove, gde će biti izložba, kada? Pa, izložba će biti u Oficirskom domu. I inače, Kancelarija za mlade nam je pomogla što se tiče prostora gde možemo da držimo izložbu. I izložba će biti na 14. februara, na sam dan, dan zaljubljenih, od 12 časova. Svoje radove mogu dostaviti, kako beše, to sam... Da, da, petkom i ponedeljkom, znači od 8 do 15 časova u prostorijama oficirskog doma. Oficirskog doma, da, to sam. Da. Jasno. Nadamo se da ćemo ovom konkursu da podstičemo mlade umetnike na njihovoj afirmaciji i svega toga. Nadamo se. Nadamo se da ćemo imati priliku i da prikažemo sve pristigle radove. Nagrade su također predviđene za najbolje i čak bih rekla primamljive nagrade. Da. Ja, da. Raznolike, da. Raznolike nagrade su. Prijavili smo time da i te mlade koji se prijavlju da ih na neki način motivišemo. I onda smo onako prvu nagradu onako izabrali da bude putovanje za dve osobe. Gde se putuje, ali to znamo? Pa sad ne znam da moramo slušamo malo Vučića, putuje se po Srbiji malo. I pa, znači, da se malo upozna Srbija, mislim da se radi o čemu se neće premijer predložiti neki Pariz uskoro, pošto mislim da je malo, dosta smo proputovali, da kažem. Srebrno jezero u pitanju. Srebrno jezero. Srebrno jezero, lepo, za zaljubljene putovanje. Druga i treća nagrada. U vidu voucher. Su u vidu voucher. Za kozmetički salon i tako. Večera neka za dvoje toma, da. Super. Hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili za Bela mi popodne. Dakle, prijavite se na likovni konkurs koji povodom Dana zaljubljenih organizuje Smart grupa. Svi radovi biće izloženi u Oficirskom domu u Nišu.